mi tu kaursku djecu da me malo zabave. Ajmo! Čekaj! Ajde, pjevajte, plešite, što čekate? Ajmo! Ej, moj Beže, što je ovo? Evo je pešte da ja umirem. Kaži nam ti, pa što će vrsti? Kaži nam ti, pa što će vrsti? Vi to ne znate malo. Žipe, žipe, ajde. Ja vi možete jače. Ajde malo jače da vas čujem, ovako sam kao glup. Ajde nešto žite, ajde nešto bolje. Ajde da vas čujem. Jašane, što će biti to dobro? Ajde, pjevajte! Pa porobili smo. Ko ste vi? Šta će biti? Nije bilo dosta! Vidiš da je tu zabavljaj. Tjeraj to! Ajde, ne mogu da ih gledam. Tjeraj to! Ustavi još one, što je gledaš? Da bi malo hašiša, da bi malo i žena, jel? E pa idi u selo dolje, nađi si, hvataj žene, nemoj da gledaš moje. A Bože. Dobro da su otišli, ajde. Pa dobro, otišli su, ajde, to je dobro. Čekaj da, što je to? Što je tamo, ne? Što je to? Oni se šeću po našem imanju. Došli o moj. Pa šta? Vidi, sokolova, šta vas ima? Šta vas ima? A šta bi biti?
kani mi kavri. Šta je tu? Šta je? Kokošari. Ludaci. Kako vas nije sram ovu dječicu tako koristiti, da oni vama pleši. Pa nemate vi svojih plesača i plesačica. Kavrine, ovo je moja zemlja, ja na njoj radim što ja hoću. Krvlju je osvojili smo i sada smo vlasnici, gospodari na njoj. Pa sve što živo hoda na njoj, moje je. Ne bio ja Begler Beg, ali Janović. Kapetane, ja sam se naslušao gluposti u životu, ali ovo... Pa zar ti ne vidiš Turčine ovu silnu vojsku da vas čuje, braćo? A dobro, ima, ima vas. Ne, da bih rekao da vas nema, ali... Nas nije strah. A možda... Da se mi ovako nešto dogovorimo. Ja i ti da se dogovorimo. Pa da. Pa nema dogovora, ovo je naše. Uvijek je bilo naše. I bit će naše. To je tamo što se neko proda, ne mora znači da nije naše. Reci, ovako, gled, Turčine. A što da kažeš da ti sad lijepo nas obiđeš i kroz rijeku, zato što strašno smrdite, prođete dolje, skočite ni slap i jednom za uvijek napustite Klak i Jankovac. Drago moje. Ajde, to tako, braćo! Kavriri, poslušajte moj poslovni prijed. Poslov? Ajde, za početak, recimo, proizvodnju baklava na mom imanju dvojici dajem, ako ko hoće, evo, njegova je. Pa neka pređe, ajde. Pa ne možeš ti Hrvate podkupiti, pa si ti lud. Alo! Ajde, Sokol, dođi, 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 dođi. Ajde, baklave! Baklave! Moguće da je Hrvati, moguće da je. Je to moguće, kapitan? Dragi moji prijatelju, dragi moji, poslušajte drugi poslušaj. Ma to su poturice, ne priznao kakav, pa ne možeš ti kupit više nikom. Transport, deva. Dakle, treba se voziti gdje god hoćete, kud god hoćete. Dobivate besplatno transport, ne morate plaćat karac. He, a kuda vi? Kog nema? Tere trebaju imati servise, tako? Hoćete reći da su tako podkupljivi Hrvati? Tere trebaju servisirati, dakle, servis deva. Za transport deva, molim lijepo neka se jave tamo. Servis deva, da se resigrali na to deva. Servis deva. Pa vidiš da niko neće. Kakav servis deva. Znači, niko ne bi se resigralo deve, dobro. Ali ide. Servis deva, bit ćeš serviser deva dok si živ. Kapetane. A recimo... Mislim da bi mogli ponuditi, recimo, i jednu pačku zemlje, one masti što izlazi iz zemlje, može se koristiti za baklje. A recimo, nju bi dao i sanduk zlatnika, dukata, pa ako ima nekih, recimo, možda... Ma neće niko, ma ne zlatnike, pogotovo ne može ti zlatnicima kupit niko. Pa mogli bi oni, Nisu naši ljudi takvi, jel tako kako? Ti ćeš kupit, da? Ja mi je žao. Zlato! Ja mi je žao. I vi ćete se prodat Turcima za... Za devinu mar! I malo zlata! Ima, ima kod Begler Bega svega. Ej, prijatelj, vidiš. Vidiš, sada ima vas, a ima i nas. A Boga bi se nema. Pa ja stvarno nemam riječi. Pa ljudi, jel vi vjerujete ovo? Jel ovo moguće? Da neko kupi naše ljude za nešto? Pa to je nevjerovatno.
Rekao sam ti ja. Jel vas može ko kupiti? Nije vas to ne može? Poturice, nego, dosta je bilo. Slušaj ti Turčina, kapetan, da on prestane nudi da mi dogovorimo Božji sud, da stanemo tome na kraj. Predobar je trgovac. Nego, slušaj ti Turčina, ajde ovako, da ne gine ljudi bez veze, Božji sud. Trojicu tvojih najbolje, poslije protiv naših trojice najbolje, ako mi pobitimo, slobodno idite, ali ćeš mi ostaviti ove izdajice da završe u hrvatskim zatvorima, kako to inače treba i kako se zna, pa makar ih pustili poslije. A ako vi pobjedite, mi odlazimo, pa neka vam bude ovo naše prelijepo brdo. Dakle, imaš li ikog razloga? Da se neko moje ime protiv tvojih gore ide Alaha, za Alahovu slavu. Ima tri vraćine. Imaš li ti? Trebamo jednog najhrabrijeg, idi, riješi njega ovdje. Ajde, ajde, da ne gubimo vrijeme. Ajde, junače! Znaš da je on izdajica? Znaš da je izdajica, da vas čujem, braću! A već su mu dali margilu, a? Već, dobro, dobro. Ajde, nemoj čak nisi. Eto vidiš kakve si dobio. Ma bravo. Eto vidiš kakve si dobio. Jel imaš još kovek tako? Pogledaj ga, znači. Pogledaj ga. Pa da, baš. Daj se borio i protiv ciklopa. Riješi i tog izdajca. Daj. Nema. Ajma Turci! Ajme! Da čujem, braćo, ima nas još uvijek! Udri, udri! Udri! Ajde, sokole, pohaj! Ova ljubu za! Ajde, brate, imaš ga tako! Ajde, šta je Turčine, nije ti sve jedno! Umi izdajnika tako. Imaš ga. Za što ja trošim novac? Rodrigar, Rodrigar. Tako bolje do to. Tako, brate, tako. Tako završava izdajnika. Bravo. Bravo, bravo, brate. Nismo se dogodilo. Bravo, brate. To je već 2-0 za nas, ali evo još jednom da pobjeda bude svađa. Imaš li još kojeg izdajnika? E, ako ovo pobjediš, odnosno ako moj pobjedi, onda ste mi izdajnika. Ovoga! Jer ovaj, ovaj je sok. Pa odakle si njega išću, pa taj još nije sa Dude si išao. Kad si zadnji put Dudu imao? Ama, ali, alo mama, kućeš s njim. Ajde, vrati se nazad dok se čitam, ajde, ajde. Ajde, ajde, da je Vilo Siso. Kakve vi Turci vodite? Da je Vilo Siso, a troši Hašiš koji je požela lokomotive. E, sad ćeš vidjet kako prolaze ti koji imaju. Ajde, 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 ajde. Pametni da se prostore na to. Bravo! Ajde, vrati, vrati! Udri, imaš ga, udri! Tako, tako! Tako! Bravo, brate! Kuda? Kuda? Stavi na Sulju! Sulju! To je bio Sulju! Sad je Mrljo! Poglej ga, ostala samo Mrljana! Sulju! Sulju!
Ne treba više krv proljevati, idite, ajmo. Znači, Vitajnici ostaju, a vi lijepo potokom. Znate da mi idemo, mi smo na svoje, mi smo to osvojili, to je naše. Kapetane, je li to moguće? Nećete vi raditi nas. Slušaj to. Možemo mi i drugačije, kapetane. Pokažimo im šta imamo. Ajde, stavljaj liniju! Uvijem, daj! Luči!